Ne, nismo dobro. Rekla sam da, pošto je Maca rekla da je Luna kriva, rekla sam nije Luna kriva, nego je Slobodan pričao kako ima samo brak na papiru. Tako da... Nije Luna kriva, nego... Izvoli, reci, izvoli svoje. Slobo, izvoli. Šta imaš tim povodom? Plaši, Luna. Šta imaš tim povodom? A sve što je rekla Kristina, ne, prvi si sada. Mislim da je to glupost, ne znam, kad neće vas kjer ko je to rekao, te izvori, ja to nikom nisam rekao, evo, kome sam to rekao, slobo na kustu. A rekao ti da dve godine imaš odnos. Rekao ti kada ste brat i sestra dve godine, to je implicira i insinuje, to je direktna insinuacija da je pravi samo pitnje. Ali još interesantnije što se bivša plaši Luna i šlihte joj se i bivša zastupa Lunu, to je hit. Moj port paru je sam govorio. Smara ovo više tema, samo mi je buka više. Hrvatsko plaši nekoga, baš. Ajde nešto novo.